I pozdrav svima ljudi da su došli u mom drugom videu. Danas ću igrati Knight Royale, kako se već zove igrica. Hajde da počnemo, ne lijerim. Ćao. Space. Dobro. Nisam probadirao ovu igricu, ako mi verujete. Ne razumijem kako se igra, no vedela sam to da pokušam. Što se dobro treba da se radi? Može i ovako da se bije. Ja na space ću da bije. Idem. Space, bomb. Bomba. I idemo ovaj, ne! Izvinite što nisam ovih dana izbacivao videove, imao sam dosta i posao da radim, nisam mogao. Danas ću više izbacivati videova jer nisam 3 dana izbacivao videove ili 2, kako već. Poželim da danas izbacim malo više videova jer sam već dobio 2 subscribe. Ne, nisam se vidio tebe, nisam. Dobro, ubila sam ovo. Ako ovo malo duže, onda ću da napravim gameplay, ako je kraće malo ne. Ovo iz prvog dega. Hajde. Možda ovdje ima neki boss. Ljaka boss. Boss. Ne, sada ne bi mogu kamen da se sreći. Ne može. Ovo bi mnogo dobro. Jej, 2 bombe smo dobili. Idemo na ovaj drugi put. Ovo neka naučna fantastika smo napravili. Ovdje. Koji su ovi malecki? Ne znam, malo da me ubiju. Ali obio su. Mislim, mogu bilo 3. Ovo igrat se... Ovo... Da li ovdje ima uopšte nivoa? Ne. Idemo iz početka. Udri. Što neće... Kriješ se. He. Neće da budeš ovdje. Nada sam vam ulaziti sad ovdje. Kako ono može tako da ide? Dobijemo ovu šta je već. Da sam ga bio? Ja sam ga bio. Ovo je bio neki mali bosić. Dole je ključ. Malo sam se sad navikao na likicu. Sad možda jednom umre. Treba ću da budu svi tu trakovima da ih lako bijem. Jer ovo može samo gore, dole. Ne možemo staviti ovako želimo ponavljam tamo. Neće tamo da me izbaci. Vidi. A ne može da ide i ovako. Mislim, ja mogu da idem tamo. Ovo smo ubili. Idemo ovamo. Ja tebe nisam ni primetio.
Pa evo sad ovo, što? Da li mogu ovako da se načujem? Malo me zabavilo. Stavit ću kad bi moglo da ima zvuk, možda ima, ali ja zaboravim, imamo dve bombe, da vidimo kako to ide, te dve bombe kako o, ekstra. Sad da ovako idemo sad ovamo. Ne znam da se tu čuli sad. Ako ste čuli u video, nema veze. A opet se čuli nešto tako. Cink. Mislim da je ovo... Ovo... Je jedno srce. Dakle se ovi stvaraju, brate. Veštice svi. O, bravo za mene, jedva sam ubio. Vidimo možda vam nešto. Ima srcolence. Srce, health. I opet isto. Dobro, ubili smo ih. Samo da mi nije vidio da li je oni za mene. Pa da... Idemo. Zeleni ključimo. Minkej. Nisam ih ni vidio. Sad ću da sam u ovu bilju. Bežat ću. Jedini način za pobedu. Bežat ću. Hej. Eto me ubije. Ovamo kao da bi... Ali ovo nije neka pamet. Da se vraćaš. Da. Ne plašim se. Tako, ubijali smo je. Mogu to nabrzo ubijamo. Da... Ako on ubije, ja ću sam da se ubije. Ajde skupimo ono što više možda moramo da se posle upgradujem nešto, da imam neki bolji način, tako nešto. Da mogu da ovako činim da hoću da udaram, to bi bilo ekstra. I to bi bilo to što se tiče ove epizode, vam što ste gledali ovaj video. Hvala vam, subscribeujte me, lajkujte me ako vam se ovo dosta dopalo i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!